Pa rekao sam ti da će biti to, pa? Nije, nego mi čudi, mislim, čekaj, ranije nisi slušala. Aha, čula si. Aha, ali nisi, da, nisi kao ono, slušala, da. Ali, dolazi tiho, kao stihija. A? Vrhunska stvar. Pa, ali sve su dobre, znači moraš sad da uzmeš, da ću ti, ja imam sve, ono. Znači moraš sve sad preslušati, da. Ne znam, meni je stvarno bilo, ono, ne znam, sjajno. Da, mislim, ne samo zbog njega, nego ono, zbog atmosfere koju smo napravili. Da. A tebi isto? Dobro. Stvarno, okej. Super, ne mogu sad, da. Zato što imamo kolegi. Pa pričaj, da. Da, ajde zovem te posle, Bojana. Ajde, ćao, Bokice. Pozdravi. Ćao, dobro. Pozdravi, kaži joj pozdravi. Pozdravio sam je. Čika Đorđe. Ja, pozdravila ona nas. Jeste, baš je rekao. A ja joj kažem, ne budi luda, bit će nam bolje 100 puta na zadnjem sjedištu tvoga auta. Je li pala intimizacija donjeg dijela, Boškić, prvi put od kad se razveo od Vanje ćerke doktora. Sa gumicom. Ne, Dragane. Da mora svaki put baš ovako seljački, ovako do patosa. Seljački, šta, samo kad je bila zadnja intimizacija, to smo već zaboravili prošle godine na prosvjed dana firme s gumicom. Ajo! Kad je pleso s mukosavom stiskavac, kako ga je uvatila među obline. O mladosti, šta nam pevala? O mladosti, poklanjala si, jel si krala? I kad su nesali u hotel Varadin. A mora svaki put ovako, šta je? Jel mora svaki put ovako? Jel mora svaki put kad god imam neku priliku, kad god se nešto lepo desi, kad god nešto ide u nekom pravcu, jel mora ovako? Jel mora, znači svaki put da me isprdate do kraja, da me uništite potpuno, da mi zgazite samopouzdanje, da me potpuno, jel mora? Jel se time hranite? Mene to zanima. Može jednom da se nešto, kad vidite da čovjeku ide u životu i da je malo srećan, da kažete bravo, da uživate u tome, da uživate u njegovoj sreći, da nešto kažete, da kad već taj čovjek oca, mislim imam, nego kao stariji kolega, da ohrabrite, da stanete iza jednom u životu. Evo jednom, ne mora 10 puta. Jednom, jedan. Nemojte me, neću. Ne, nema, sve u redu. Ja, to su moje očekivanja. Znači, nije do vas. A jebem u Miša, Boškić. Nemoj se, aj pusti se. Izvini, molim. A nema šta da mi se. Izvini, evo. Nema šta da mi se svinim. Upravo si bio sve. Izvini, molim te, Boškić. Izvinjavam se, ali ko je za Dragana? E, dobre, ajde, nema... E, Dragane, nemoj... Znači, nema nikakve veze, sve u redu. Tako, okej. Sve u redu, pusti vi mene sad. Znači, sam ću ja svoje. Pa kako ti ide s tom Bojanicom malom? E, ajde. Kako ti je? Jeste ti krenulo? Jeste vi se zajedno... Smuvali. Jesi je zbario? Jesi je zbario? Jesi. E, ajte, ljudi, ostavite me na miru. Znači, ne morate uopšte, nemojte da osjećate neku... Pucite me sada. Znači, sad je... Pa kaži, Boškić, jebe mu Miša malo noga. Pa jeo, pa sad spriču sa njom. Gdje ste bili sinoće? Bilo vam dobro? Šta ste radili? Pa ispričaj. Pa ništa, vodio sam sinuć na Cukićev koncert. E, ono, bilo je top. Pa bravo, Boškić, pa tako je. Okej je bilo. Ne, okej, bilo je super. Tako i treba. Da. Tako i treba. Super.
Znači, Cokić je u koncert, jel? Da. O, Bože, dragi, šta će... Baš mi se potrfilo uvjetelo. Šta će se čovjek, da, da. Moraš istrpiti, jel? Zbog žene, pa jem ga, ja sam mojom smilji, brate, mili, kad se sjetio šta sam sve morao raditi, razumijaš ti? Kad smo izlazili, znaš, u Zagrebu, ja dođem kamionom, pođu i sad odem do grada, ali ona obožavala neki Kulšić, neku zvečku, razumijaš ti? A ja tam kad odem, ovdje mi stoji, razumijem, prvo moram se kriti kamion, parkirati dalje. Razumiješ ti, jer a, kao ja sad mi ne rođemo, razumiješ? A oni duge kose, razumiješ ti, ja im vidim ruka kako ima zavarnut rukav, onu vjetnamku jaknu, razumiješ ti, sve mu piknice ovdje. Razumiješ ti? Neki novi val, moš misli, jebot, sva sreća, radili tamo. Od Fude Limuna moga, Brazer radio rođeni na, na vratima, pa raspuštao besplatno, razumiješ? Kaže, ja smilji, uđi ti tamo, idu sjedi, uzmi sve mu piće, a ja se s Uljom, mojim suvadicom zvao. Malo da popričam, razumiješ ti? Ma pusti, on, pa šta, jel to sad, a? Šta? Jeste da kažem, a? Pa, nije još ništa sad da kažem, aj tako konkretizovano. Razumete? A tu je. No, ne znam, nije konkretno. Aj. Ali... Ti se dopada ta ženska? Pa da, ja mislim. I koliko ja znam, već otkad je ona došla, to je 2 mjeseca se družite. Pa da, dobro. Šta pa da, pa si joj krnuo žvaku? Pa eto, e, nećemo, nema. Ne, evo, neću zbog te, evo, Dragane, zbog čega ja neću sa vama da razgovaram. Zato što ne može ništa normalno da ode i u neku lepu stranu. Mora odmet krnože, ajde. Dobro, pa nije žoko, šta sam rekao? Boškić stare, sač, pa Đoko, nije, tako mi je, pri, mi smo stari. Tako smo mi nekad govorili. Je, jesi joj krnio žvaku, jesi joj zažvaljio, jesi joj, da kažem, uvalio jezičinu. Dobro, Dragane, znam. Okej, okay, ajde, dobro. Znam. Pa ja se krnio žvaku. Ma daj viš. Čekaj, čekaj, hoćeš ti da ti ta mala postane devojka, jel hoćeš? Hoću. Onda sedi. Ima da slušaš šta Žorž Papadubi ima da ti kaže. I Dragana, ova je ove torpca iz Novog grada. Sada. Odakle? Sada. Sada. Draganova. Šta, nisam razumio. Draganova je ove torpce iz Novog sada.